Ovu priču su napisale dve maštovite devojčice, Minja i Neda, u video igri. Jednog letnjeg dana u kući Tine i Tamare čuo se samo zvuk video igara. Roditelji su pokušavali da ih nagovore da izađu napolje i igraju se u dvorištu, ali devojčice nisu želele ni da slušaju. I tako dan za danom, dok su igrale igrice, odjednom su se našle u samoj video igri. Tina je sa oduševljenjem rekla: Tamara, mi smo u video igri. Tamara je samo klimnula glavom. Wow! Lutale su tamo amo, istraživale nepoznati svet, sve dok nisu naišle na veliki problem. Tamara je ugledala strašno čudovište i brzo rekla: Tina, vidi, to je ono čudovište iz one video igre. Tina se jako uplašila. Tamara, ja se mnogo bojim. Ali Tamara je pokušala da je umiri. Nema potrebe, za brigom tu sam. I u tom trenutku Tina je ugledala štit. Tamara, idem da ga uzmem. U redu, čuvam ti leđa, rekla je Tamara. Ali odjednom čudovište je krenulo pravo ka njima. Devojčice su počele da vrište. Pomoć! Može li neko da nam pomogne? Tada se nijotkud pojavila Vila. Dala im je hrabrost i posebne moći da zajedno pobede čudovište. Tina je dobila moć vode, a Tamara moć vatre. Plan je bio jednostavan, da ga Tamara opeče vatrom, a Tina ga potopi vodom. I tako su i uradile. Zajedno su pobedile čudovište. Na kraju, Vila im se zahvalila što su spasile svet i vratila ih kući. Sve su ispričale roditeljima, ali izgleda da im nisu poverovali. I tako, čiča miča, gotova priča. Laku noć, deco. Laku noć, deco. Laku noć.